Poštovani gledalci, ovaj medijski sadržaj realizuje se u okviru projekta Od prošlosti do budućnosti 195 godina obrazovanja u Lapovu. Sufinansira ga opština Lapovo i gradski portal 034 iz Topole. U srednjoj školi u Lapovu školuju se vredni ljudi, a pored redovne nastave tu su i vannastavne aktivnosti, tu je i učenički parlament, a kroz brojne sekcije, kroz dodatne časove, učenici pokušavaju da se osposobe za život. Kako sve to funkcioniše u srednjoj školi u Lapovu? Snežana Stamenković, direktorka, pa evo recite nam, pored redovne nastave, tu su vannastavne aktivnosti, šta to sve postoji u školi? Osim redovne nastave, smatramo da je značaj vannastavnih aktivnosti veoma veliki u onom delu koji se tiče vaspitnog rada škole. U vannastavne aktivnosti koje nudimo su uključeni svi učenici koji žele. Vannastavne aktivnosti kreiramo prema interesovanjima učenika. Sve je to od sekcija za kuvare, preko sekcija koje su sportske, do onih za koje izraze interesovanje učenici. Kao rezultati rada tih sekcija su i učešće na brojnim takmičenjima naših učenika, gde oni mogu ne samo da razvijaju svoje osnovna znanja, već i da razvijaju preduzetnički duh, da napreduju i često imamo zapažene rezultate koji učenicima budu vetar u leđa za buduće zanimanja, odnosno za dalje školovanje. Evo, pomenula sam učenički parlament, izuzetno su aktivni. Šta oni rade zapravo? Tako je. Svaka škola zapravo mora da ima učenički parlament, a mi smo se potrudili da učenički parlament ne bude na papiru. Učenički parlament redovno održava sastanke i redovno predlaže direktoru škole ili nekim drugim organima škole aktivnosti, humanitarne akcije, učestvuju jednostavno u kreiranju školskog života tako što predlaže neke inovacije i mi se trudimo kada god smo u mogućnosti da izađemo u susret učeničkom parlamentu, odnosno članovima učeničkog parlamenta i da kažem te njihove predloge usvojimo kako bismo poboljšali taj vaspitno-obrazovni proces u školi i ne samo to, već i zadovoljstvo učenika što su deo naše škole. Verujem da učenici postižu dobre rezultate na takmičenjima. Tako je, učenici će vam kasnije predstaviti, a ja ću samo napomenuti da smo pre 2 godine imali grupu učenika koja je osnovala učeničku kompaniju i sa tom učeničkom kompanijom ostvarila sjajno 2. mesto na državnom takmičenju koje je održano u Beogradu i ja zaista izražavam divljenje prema toj deci koja su uložila puno sebe, naučila puno toga i čini mi se da im je to bila odskočna daska za dalje školovanje. Kada učenici završe 4. razred kod vas ili 3. da li nastavljaju i šta nastavljaju, koje fakultete upisuju? Verujem da imate takve povratne informacije. Pa, učenici koji završe 3. stepen uglavnom počinju da rade. Ono što su moje informacije jeste da svi vrlo brzo pronađu posao, jer je, da kažem, zanimanje kuvar, konobar veoma traženo i u nekim delovima naše zemlje izuzetno dobro plaćeno, tako da se učenici koji ovde završe i koji žele da se na kraju time bave u životu itekako dobro snalaze i dolaze brzo do posla. Kad se tiče učenika koji završe 4-godišnje profile, oni se opredeljuju često za nešto u vezi sa ekonomskim naukama, zatim marketingom i tome slično i dosta njih upisuje dalje školovanje, što mi govori da mi u školi ovde postižemo dobre rezultate i da dobro pripremamo učenike i da se oni osjećaju sposobnim za dalje školovanje.
Ova zanimanja o kojima sada govorite, verujem da su privukla pažnju učenika i da oni od 1. do 4. godine, ajmo sad za 4-godišnju školu, mnogo šta nauče. Rekli ste da imate opremljen kabinet za informatiku, dakle, verujem da imate i dobar stručni kadar, nastava da je pokrivena. Tako je, uz to posjedujemo i dobre programe koji su deo nastave i uz pomoć kojih učenici uče kako da funkcionišu u realnim preduzećima. Ono što bih mogla da istaknem kao interesantno jeste da za smer finansijsko-računovodstveni tehničar postoji predmet finansijsko-računovodstvena obuka gde oni vrše simulaciju rada preduzeća tako što osnivaju virtualno preduzeće i u njemu rade. Evo ono što sam pronašla na sajtu škole kao vašu uvodnu reč, jednostavno ste se obratili svima koji posete sajt, koji žele da dođu. Mnogo šta ste mi rekli na početku, da je ovo škola koja ima dugogodišnju tradiciju, da je znanje jedna od retkih stvari koja daje sigurnost, a to vaša škola i tekako, čini mi se, pruža i vaša škola da ravnomerno obavlja vaspitnu obrazovnu ulogu i da samo sticanje znanja, radom, stvarnim angažovanjem, evo citiraću u vas, i marljivošću možete da kreirate kvalitetnu budućnost, neka vas pozitivne ljudske vrednosti vode do postizanja željenih ciljeva. Lepe reči ste uputili i verujem da svake godine 1. septembra kada vam stigne nova generacija kažete nešto novo, poželite im uspeha. Tako je, za svakoj novoj generaciji uvek poželimo dobrodošlicu. Prvo ja, onda i aktuelne odeljenske starešine. Ono što je jako bitno na toj tranziciji između osnovne u srednju školu jeste pružiti učenicima svu podršku, motivisati ih, jer to je vreme kada se oni osjećaju nesigurno, kada dolaze u nešto novo i strepe od onoga šta ih čeka u srednjoj školi. I moje kolege i ja smo tu da im olakšamo taj prelaz i da im pomognemo na sve moguće načine da se ovde dobro osjećaju, da mnogo toga nauče i da na kraju odavde ponesu najlepše uspomene. I sad moram da vas pitam da li je škola uključena u neke projekte? Škola trenutno nije, ako me pitate za Erasmus, škola nije uključena u Erasmus projekte i to je ono što je u planu za neki naredni period, jer od Erasmus projekata se itekako može dobro promovisati škola koja dobro radi, a isto tako i stvoriti kvalitetniji uslovi, odnosno kvalitetnije stručno usavršavanje i za kolege, a i za učenike.